manifestacija je starija od ovih 17 godina. Neke godine su bile takve da se nije radilo. Detaljnu prezentaciju zadataka koje ćemo mi raditi sve u cilju bezbednosti odvijanja manifestacije, pre svega nas ovde koje upotrebljavamo. Pre nego što ja budem krenuo sa vatrene linije 1 i tako dalje, Nikola, obojci. Sad ćemo da vidimo. Tam si, tam vlazi uz kola. 3, 2, 1. Uci, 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 i okinu. Ajde, niže, niže, nišani, niže, niško, ajde. Bravo, dobro. Tamo, 330.